Prvi rezultati merne stanice u industrijskoj zoni o koncentraciji amonijaka u vazduhu na teritoriji grada pokazuju. Granična neka vrednost je 100 mg po nekom parametru, a rezultati ne prelaze 18, je li tako, Stefane? 17 je prosječna vrednost, dakle, daleko ispod referentnih vrednosti. Na osnovu tih rezultata i kvaliteta vode i vazduha, mi smo uputili izveštaj Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut i mi ćemo u toku dana po prijemu izveštaja odlučiti da li ukidamo preporuke i naredbe koje važe za to da radne organizacije ne rade i da škole i vrtici ne rade. Čim je ispod graničnih vrednosti, dakle nema mesta za paniku i ovi rezultati od strane agencije nisu alarmantni. Agencija za zaštitu životne sredine je merila i kvalitet vode, dakle uzeti su uzorci sa dve lokacije u Nišavi, sa prve lokacije kvalitet vode druge kategorije, što je više nego zadovoljavajuće, pošto postoji pet kategorija kvaliteta vode, a na drugoj lokaciji, dakle koja je takođe iz Nišave, kvalitet vode je blago lošiji od druge kategorije, dakle računamo ga kao treća kategorija. Vodosnabdevanje u Pirotu je uredno, za te namene se ne koristi voda iz Nišave, rekao je direktor vodovoda Zoran Nikolić. U svakom trenutku svaki građanin može videti rezultate merenja na sajtu pirot.košava.net. Parametar je instaliran uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine. Želim da čestitam i gradonačelniku, a i svim članovima štaba za vanredne situacije, što su, zahvaljujući svojim hitnim i dobrim reakcijama, sprečili potencijalnu ekološku katastrofu. Auto i regionalni put su i dalje blokirani dok ne budu bezbedni za redovan saobraćaj. Zbog toga su praktično blokirana i pojedina sela. Vozila hitne pomoći uvijek mogu da prođu. Evo, mi smo danas čuli i predstavnika načelnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Od danas će ta sela biti u komunikaciji i moći će ljudi da dođu i do posla i sa posla i da nahrane životinje i da dođu ljudi koji otkupljuju mleko i poštari i doprema hleba i osnovnih životnih namirnica. Sa nesrećom kod Sopotskog Hana povezuju se dva smrtna slučaja. Obdukcija će potvrditi da li ti smrtni slučajevi su direktno vezani za trovanje, sigurno da ima nekih uzročno-posledičnih veza. Drugi ljudi koji su zbrinuti, ima ih 50-ak, su zdravstveno dobri i većina od njih je odvežena, otpuštena na kućno lečenje. Formirana komisija predviđa i dalje postupke, a naredna krizna situacija mogla bi da bude prilikom pomeranja kompozicije voza, kaže Vasić. Zbog toga je neophodna bliska saradnja između sektora za vanredne situacije, Uprave za infrastrukturu Železnice Srbije i MUP-a Republike Srbije, to očekujemo u narednim danima. Dakle, do tada nećemo ukidati vanrednu situaciju. Više javno tužilaštvo u Pirotu pokrenulo je postupak posle nesreće. Po zakonu o prevozu opasnih materija, odgovoran je transporter. To je u ovom trenutku, odnosno u ovom slučaju, Kargo Srbije. Nije čak odgovoran ni vlasnik robe koja se prevozi, to je Eliksir, nego transporter. Ali o tim svim činjenicama će se utvrditi naknadnom istragom. Tek kada iz MUP-a daju signal da je teren bezbedan, inspektori zaštite životne sredine obaviće merenja na licu mesta, navodi ministarka. Nakon toga će republički inspektori i Ministarstva zaštite životne sredine uzeti uzorke iz zemljišta i onda će biti šira javnost, dakle, obaveštena o tome. Danas slede još četiri merenja koja će uraditi Agencija za zaštitu životne sredine, navodi Vujovićeva, i dodaje da merenja radi i Institut za metalurgiju iz Bora.